Emisija Šetam i pričam uživo sa bazena Crnjanski u Jagodini. Ja zaista imam čast da porazgovaram u narednih nekoliko minuta sa Janom Marković. Jana je plivačka reprezentativka. Karijeru je počela ovde u Jagodini, a nastavila u Leskovcu. Jano, ja samo ti, ne znam da li znaš taj podatak, nekada su u Leskovac išli oni koji su želi da napreduju u rukometu, to jest tada je bio rukometni centar, a evo Leskovac je postao i plivački centar, otkud odluka da odavde karijeru nastaviš u Leskovcu? Da, nisam znala to za rukomet, iskreno, a sad je Leskovac baš postao onako plivački centar zbog trenera. Zato što je trener selektor i trener je odličan i stvarno zna šta radi. I plivači dolaze svi iz Beograda i Sombora i sa strane, onako, svi dođu u Leskovac. Ja sam rekao da si ti karijeru započela ovde u Jagodini i da grad Jagodina nikad na tebe nije zaboravio, iako si karijeru nastavila u Leskovcu, to znači da te prati na svakojaki način, ili tako? Jeste, pa mislim, ja sam Jagodinka, pa kao svi koji mi znaju i sa strane, svi znaju da dolazim iz Jagodine i nikad me grad Jagodine nije zaboravio. I što se tiče plivanje, skup sport, Jagodinski sportski savjet zna da isprati u ovom slučaju vrhunske sportiste na najbolji način, tako da i ti imaš jednu svesrednu pomoć Jagodinskog sportskog saveza, što je i možda jedan od razloga da si uspela u ovom sportu, tako? Jeste, pa mislim, dosta mi pomažu i što je, mislim, tako i treba. Da. A reci mi, kakve uslovi ima Leskovac? Ajde da sad malo i o tome kažemo, jer verovatno su uslovi vrhunski kada se i postižu takvi rezultati. Jeste, imamo baš dosta onako dobre uslove što se tiče termina i svega što nema nigde u Srbiji. Možemo, na primjer, da uđemo u bazen kada god želimo, koliko god nam treba vremena, što za ovaj sport i treba. Zapravo treba da što više provedemo u vodi, zato što nije prirodan sport, nije nešto što može da trčimo i samo tako da ona nastavlja. Dobro, reci mi, ti si se i na najbolji način odužila i gradu Jagodini i tom treneru tamo u Leskovcu. Postala si reprezentativka u plivanju, inače plivaš leđnim stilom, je li tako? Da. I evo da kažemo, gde si sve učestvovala i šta te očekuje u narednom periodu? Bila sam na IOF-u, to su evropske igre za mlade. 2019. bila sam na evropskom juniorskom u Rimu 2021. Bila sam sad na evropskom ispod 23. 2023. to je bilo u Dublinu. I sad idem za Dohu na svetsko seniorsko prvenstvo. Norma je ispunjena, je li tako? Da. I idem tamo. Dobro, evo, iskoristila si ovde dane koje provodiš u Jagodini da treniraš, izgleda da su date sve instrukcije kako treba da sprovodiš svakodnevno treninge. Šalje mi trener program i sve što trebam da radim, ja samo ovde odradim i posle se vraćam za Leskovac. Kakve uslove imaš ovde u ovom novom bazenu Crnjanski? Odlično, dobro. I sama odrađuješ trening, znači ne treba ti trener kada već imaš spisak koliko staza, koliko metara i sve što trebam da plivam, jeste. Mislim, ne treba mi možda nedelju dana, ali posle stvarno mi iskreno dosadi da ja samo plivam, da idem levo-desno, da monotono je mnogo i onda je lepše uvek kad si sa nekim, imaš malo i da pričaš i da zanimljivo je, brže prođe vreme, ovako baš sporo. Reci mi, kada te očekuje nastup u Dublinu, si rekao? Doha. Doha, da. Kada te očekuje tamo, kada počinje? U februaru, ja mislim da je od 11. do 18. Dobro, ima vremena. Da li će neki biti specijalizovane pripreme za to ili posle Jagodine odlaziš u Leskovac gde ćeš da sprovedeš te pripreme koje će biti finalne za Doha? Mislim da neće biti, zašto nemamo vremena puno. Pa da ćemo ostati u Leskovcu i da ćemo tamo sve odraditi, te finalne pripreme. Dobro, ti si u Leskovcu završila gimnaziju. Jeste. Očekujete studije i opet jedna lepa vest
koju ćeš sada saopštiti? Pa, pomoću plivanja sam uspela da odem za Ameriku i da idem na koleđ u Houstonu. I tamo su mi dali puno stipendiju školsku. I ono, mislim, što da ne odem ako mi je sve plaćeno. Da, nastavit ćeš da plivaš i dalje da, za... Da, to je bio uslov, moram da plivam i da idem u školu. Da, i, a da plivaš i za reprezentaciju, tako? Da, da, ja sam... Normalno ako rezultati budu takvi da selektor i dalje ti ukazuje poverenje. Da, a nadamo se da hoće jer odlaziš tamo gde se takođe mnogo pridaje tom sportu i da možeš samo da napreduš, tako? Jeste, jeste. To, bit će ono to za mene. Jano, hvala ti lepo na razgovoru. Želim ti puno uspeha na svetskom prvenstvu u Dohi. Hvala. Iskoristi ovo lepo vreme ovde na bazenu Crnjanski da zadržiš onu formu, a da je poboljšaš na onim finalnim pripremama za svetsko prvenstvo. Hoću, hvala. Bila je to Jana Marković, a ja sam ovaj razgovor obavio uz pomoć mog kolege Marija sa belgijske televizije, tako da uopšte ne treba da govorim da će neka razlika biti u snimanju ove emisije i onoga kako je ranije bilo. Mario, hvala ti lepo na asistenciji ovoj emisiji. Još jednom gost je bila Jana Marković, plivačka reprezentativka iz Jagodine koja trenutno pliva za klub iz Leskovca, očekuje svetsko prvenstvo u Dohi. Toliko za emisiju Šetam i pričam.